kada je reč o Kosovo i Metohiji, sve ono što se može reći da je nepovoljno za našu stranu je već sprovedeno u delo. Činjenica da je napravljeno jako mnogo ustupaka, a da je zauzvrat dobijeno jako malo, je sa jedne strane rezultat nekompetentnosti ljudi koji su vodili te pregovore i pod dva, praktično dobijanje prećutne saglasnosti Zapada za sprovođenje političke represije u zemlji.